Pozdrav ljudi, ja sam Hava, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Pre nego što pređemo na video, zamolit ću vas da se obavezno pretplatite na moj kanal ukoliko vam se dopada sadržaj koji ja kreiram i da ne zaboravite da lajkujete video ukoliko vam se bude dopao. Ok, danas radimo recenziju jednog neverovatnog proizvoda. Uopšte mi nije bilo u planu da kupim ovaj proizvod, međutim, u toku je rasprodaja, a putevi rasprodaje na aplikacijama me uvek odvedu negde gde apsolutno nisam imala u planu da odem. U pitanju je jedan neverovatan proizvod, u pitanju je Pat McGrath tečni puder. Ovaj puder košta nekih 68 evra, čini mi se, po punoj cijeni. Ja sam ga kupila na popustu, 50% popusta je bilo. Mislim da kada izbacim ovaj video da ćeš uvek moći da se nađe. Sad zavisi od toga što je preostalo na sajtu, naravno, ali mislim da ćete još uvek biti u mogućnosti da nađete ovaj proizvod, tako da devojke koje imaju mogućnost da poruče sa sajta Douglas i u aplikaciji, dakle, imate veliki, ogroman broj sjajnih proizvoda na sniženju. Ne znam da li sam ikada videla bolje sniženja. Naravno, nisu sve nijanse snižene. Ja sam bila ubeđena da sam nijansu 3 poručila. Međutim, u pitanju je nijansa broj 2. Ja se bojim da će meni ova nijansa sada biti svetla previše. Međutim, samo nekoliko nijansi je bilo na sniženju, tako da nisam bila u mogućnosti da biram, a svakako možemo da prilagodimo nijansu u svakom slučaju. Dakle, ovdje imamo puder. On dolazi u jednom neverovatnom pakovanju, znači ja nikada u životu nisam videla nešto što je ovako dobro. Sad imamo, malo se teže izvlači, tako da će se verovatno odvojiti ovaj. Evo ga, puta neće, bravo. Ovo pakovanje je zaista neverovatno, ja nikada nisam videla nešto ovako luksuzno, toliko je teška bočica, toliko je teška kutija sama po sebi, jako, jako težak proizvod, dakle ovo ni malo nije zahvalno ako vam je potrebno da nosite nešto onako sa sobom, a da vam ne bude teško, jako, jako je težak, staklo je debelo, brušeno. Neverovatno je, tako da ću jedan deo cene definitivno pripisati i samom dizajnu pakovanja. Inače, Pat McGrath inače ima neverovatan dizajn, dakle nije samo u pitanju kao neka estetika. Mnogi proizvodi danas, mnogi brendovi danas imaju tu estetiku kao da budu estetik za Instagram, ali nije to neki preteran dizajn, naprimjer, recimo Drunk Elephant, koji je dosta dominantan na skincare Instagramima, jeste on kao... Postoje te boje i to, ali to nije neki dizajn. Pat McGrath, zaista, još jednom ću vam pokazati, dakle ovo je sve reljefno, unutra vas čeka ponovo to isto što je karakteristično za nju. Dakle, ovaj poklopac je prosto neverovatan. Ja sam pogledala videa i recenzije i zaista su mišljenja podeljena o ovom proizvodu. Ovo definitivno nije nov proizvod, znači izašao je pre godinu, dve dana možda, recimo. Podeljene su mišljenja, međutim tada još uvek nisu bili toliko popularni proizvodi koji su lakše pokrivne moći ili nadograđujuće pokrivne moći, pa je moguće da su svi tako burno reagovali jer prosto nisu očekivali takav proizvod. Naravno, Niki Tutorials nije odobrila ovaj puder, što me ne čudi obzirom na to šta piše, kakav je, definitivno nije za Niki. Međutim, neke devojke koje ja zaista volim i sa kojima se mišljenjima slažem i čije su neke preference oko proizvoda vrlo, vrlo slične mojima, kao što je Katie the Groot ili Katie Last Relax ili recimo Andrea Ali, su dosta, dosta pohvalila ovaj puder, tako da sam ja, kao što rekoh, odlučila da ga uzmem. Puder ima 35 ml, standardni puderi su 30 ml, znači ima nešto više mililitražu, malo višu nego puderi inače. Ono što na njemu, dakle, piše, dakle, on se zove Skin Fetish Sublime Perfection Foundation. Na njemu piše da ima nadograđujuću pokrivnu moć, da ima weightless teksturu, da ima satinski finish, što ja... da je runway tested, mother approved, da je univerzalna formula za sve tipove kože, nema ulje, što je zaista odlično jer onda može da se kombinuje sa mnogim proizvodima ispod za koje ne morate se bojiti da će vam dodatno opteretiti puder.
paraben free i fragrance free, znači nema parfem i nema parabene, univerzalna formula je u pitanju, made in Italy. Samo da vidim da li sam više vidjela da dole nešto piše, ne, ne piše ništa. I dakle, to je to što se tiče predstavljanja, završili smo, sada možemo da krenemo na testiranje. Ja se zaista bojim da će mi ovo biti presvetlo, mada meni lice nije previše potamnjeno, ali vidite da ovdje imam dosta boje, tako da ne znam, mislim da će mi možda puder biti dosta svetao za trenutnu situaciju što se tiče tena. Ja ću ga istisnuti na ovu pločicu. Na njemu je naznačeno da mora dobro da se protrese, znači shake well piše, tako da ćemo to sada uraditi. Ovo je puder koji se dakle koristi za modne revije, znači za runway, tako da nisam sigurna šta da očekujem. Kratko sam pogledala od Michelle Wang video i nešto na brzinu sinoć sam gledala pre nego što mi je stigao puder ujutru. Neko njeno objašnjenje kakva mu je formula i zbog čega je formulisan tako kako je formulisan. Puder je jako tečan, znači bukvalno je kao voda, nisam nikada probala i nema neki miris. Ja ovdje imam jednu jako upornu, mislim bila je uporna bubuljica, sada je naravno malo raskopano mjesto, tako da vidjet ćemo kako će pokriti što se toga tiče. Okay, ono što definitivno imamo je puder tanke pokrivne moći, međutim ono što mene zaista buni je zbog čega je on toliko tečan. Ponaša se bukvalno kao voda, ali kada se osuša uvije, ali definitivno nije non-transfer. Probat ću da nanesem još jedan sloj beauty blenderom, ali beauty blender ga je odmah popio, bukvalno. Se jako lijepo blenda s tim što mi je zaista mi je svjetla boja, mada mi to ne smeta, znači da će mi inače odgovarati. Drugi sloj već imamo nešto, međutim sam, čini mi se, kod Michelle Wang u videu vidjela da ona rekla da se on mnogo brzo suši, ali ja ne bih rekla da se brzo suši, jer puderi koji imaju alkohol bi trebalo da se brže suše. Ja ispod imam Benefit of Poreless na nekim dijelovima jer nisam željela da dodatno opterećujem. Ja zaista nikada u životu nisam tečniji puder vidjela. Možda onaj Wet n Wild Dewy. Možda. S obzirom na to da nema ulje, ima jako masnu teksturu. Ali zaista lijepo pokriva, to moram da kažem. Nešto nije okej sa formulom ovog pudera, ja bih zaista rekla. Prilično se uvlači, jako loše. Ovo je to. Bukvalno se briše, pomera se. Ja ću mu dati neko vrijeme da odstoji, da se malo sasuši. Odradit ću malo korektora okolo i onda ću vam negdje preneti neke utiske koliko mogu finalne. Vratit ću se da odradimo ten do kraja i da vidimo šta će biti, jer definitivno što se tiče sušenja ne bih rekla da se dobro i brzo suši, tako da ne znam kako se ovo koristi runway što se tiče. Ok, ono što definitivno jeste je da lice izgleda lijepo sa njim. Jeste se sada već osušio, ali prošlo je dobrih 5-6 minuta recimo, znači nije kao da se odmah sasušio. Definitivno mora da se setuje, definitivno na nosu je jako teško da se ublenda, znači definitivno se pomera, sada već ne, da, sada već ne, pomera se. A što se tiče pokrivne moći, ja bih ga ocenila kao sheer to light medium. Definitivno nije medium pokrivna moć. Znači, s obzirom na to da sam unazad isprobavala dosta tih sheer medium pudera,
mogu da ih negde uporedim. Ono što, dakle, jako se lepo suši i sada mi koža izgleda jako lepo, izgleda mi jako zdravo, ali definitivno ne može da se kaže da imaš dobar puder. Ja mislim da većina devojaka ne bi rekla to tako. Nije previše da se sija i lepo se osušio, ali evo recimo, a da, evo ga. Kako sam ovo uradila, znači evo ostao je prst. Ja iznimno volim kada ovakvi brendovi prosto žele da nam poruče nije naš problem što ti nemaš perfektno lice, nije naš problem što tvoje lice nije glatko i što imaš pore i što ne izgledaš kao supermodel. Znači, obožavam kada se to desi. Mislim da će se ovde skupiti, ovde će se sigurno. Hajde da ga setujemo malo i da vidimo kako će se dalje ponašati. Ja nikada nisam ovako redak puder u životu videla, dakle bukvalno kao da nanosite neku toniranu vodicu, nemam pojma, znači zaista ne znam. Takođe ovo što sam rekla da ću da setujem, ali sam stavila bronzer, bože. Htjela sam da kažem, ovo takođe ide dosta u prilog moje tvrdnji da zaista je teško lepo se setuje. Koristim sada ovu Charlotte Tilbury paleticu da završim lice. Brada bukvalno iz minuta u minut se skuplja i ovde mi se takođe skuplja. Mislim da ovaj puder, pritom da znate, dakle ja sam preksinoć radila hemijski peeling, znači koristila sam Baburov overnight peeling koji se stavi sa AHA kiselinama koji se stavi, tako da lice mi je ispilingovano, nije mi ništa preterano sada da kažem, da može biti kao da moja nega pre njega nije bila temeljna, lice mi je dobro pripremljeno, nemam čak ni puno bubuljica, akni, znači samo ovde imam i to apsolutno uopšte ne očekujem da mi sada bilo koji puder izbriše to što imam na sebi. Dakle, oko usana zaista se već razdvaja, tačnije da, bukvalno on se skida. Ok, namećemo malo rumenila. Ono što definitivno možemo tumačiti kao runway test je da, dakle, za modnu pistu je, za modnu reviju je odličan jer stavit ćeš i niko te neće pipati, tako da neće moći da ti se pomera, a posle revije ćeš se umiti, tako da ništa ti se nećeš imati priliku da ti se puder pomeri. Finiš je dobar, zaista. Šalu na stranu, uvek je nezgodno kada prvi put probate pudere zato što vi nemate pojma šta vas očekuje. Ja nemam pojma kada otvorim ovo, nisam ga testirala, nisam ga istisnula, ne mogu iz drugih tuđih videa uopšte da vidim tačno kakva je to formula, niti znam šta devojke rade, šta koriste, kako blendaju, pola stvari se apsolutno i ne vidi. Takođe svi mi imamo drugačiju kožu, skincare, pripremu lica, zavisi ko je kako pripremio lice. Ja se uvek trudim kada koristim, kada testiram pudere, da nemam neku specijalnu pripremu, da ne uklapam neke specijalne primere, da bi prosto eto mi videli kako to sve protiče. Ali puder se zaista lepo osušio, sjajno je sarađivao sa ostalim proizvodima, svi su proizvodi iz ove palete za što se tiče završavanja lica. Malo mi je ovde pomerio i obrve, zato što sam ga previše blendala, tako da malo je pokvario i obrve, ali mislim, naravno da bih ja inače obrnutim redosledom radila, tako da to mi je takođe, ništa mi ne znači. Mislim da njemu definitivno treba mnogo više vremena da se osuši, ali mislim da zaista mora puno da se setuje. Mislim da sada kad bih stavila masku, bukvalno mislim da bi mi cijela maska potonula u lice. Ok, hajde sada da završim ovaj video i da vam iskreno kažem koji bi bio moj zaključak za ovo neko prvo testiranje. Potpuno sam se preznojila, znači dok sam ga snimila. Iskreno, mislim da ovaj puder apsolutno ne vredi svoje pune cene, znači apsolutno ne vredi, nije problem u pokrivnoj moći, zaista nije problem u pokrivnoj moći, ali ja ću da uzmem, dakle, puder koji je meni lično trenutno najbolji i apsolutno nema punu pokrivnu moć. Mislim da nije uopšte poenta rangirati pudere po pokrivnoj moći, već
po tome šta oni urade za vašu kožu. Dakle, ja ću sada da uzmem drogerijski, trenutno moj broj 1, Max Factor Miracle Second Skin, dakle puder koji apsolutno nema punu pokrivnu moć, ali vam kožu učini neverovatnom, apsolutno neverovatnom. Puder koji košta $70, dakle, kao što sam na početku i rekla, toga sam se najviše plašila, je da je većina te cene zapravo ovo pakovanje. Ne može, prosto ne sme da mi se odvaja čim ga nanesem. Znači, ok, da mi se odvaja za 5-6 sati, ne znam, 4 sata na vrućini, ja bih to i mogla nekako da pripišem, da kažem da je moja koža takva, da prosto imam takvo lice ili da prosto nije za mene. Međutim, da se jako loše blenda, da se jako loše suši, da se odvaja, da se pomera, prosto nezamislivo mi je za puder ovog ranga, ove cene, pa čak ni 35 evra koliko sam ga ja platila, 36, prosto je previše jer za taj novac možete kupiti mnogo bolji puder. Opet, vraćamo se na ono isto što ja uvijek tvrdim, da drogerija ima savršene, fantastične pudere i da nema uopšte razlike između nekih high-end i drogerijskih pudera, da je to prosto samo pakovanje, dakle ime i dizajn i pakovanje. Prosto često mi se desilo da probam neki high-end puder i da to uopšte nije to. I da to nije samo, opet kažem, vraćam se, ne treba da procenjujemo pudere po pokrivnoj moći. Puder slabe pokrivne moći može da bude fantastičan na vašoj koži. Fantastičan. Bolji nego full coverage. Znači, puderi manje pokrivne moći također mogu da se razdvajaju, da se uvlače u pore isto koliko i gusti, teški puderi. Ovaj puder za sada od mene zaista nema nikakvu prođu i ne odobravam ga, i tim pre ga ne odobravam što zaista košta toliko koliko košta. Mislim da zaista za taj novac i za takav brand mora da se odradi bolji posao. Tako da sve u svemu, ja nisam nezadovoljna, samo kažem, u odnosu na to koji je brend u pitanju i koja je cena, da ovo košta 600, 700, 800 dinara, da je iz drogerije, pa i da kažeš hajde radi posao, suši se lepo, lepo se rađuje, okej, suvi je, nije suvi, tako to, ali da ja hoću da pokažem nešto i da meni u tone prsti ili da mi se puder suši nekih pola sata, vidjet ćemo, koristit ću ga dalje. Ukoliko me ne pratite na Instagramu, zapratite me, pa ću ja kroz storije negde izvestiti, update ću neke napraviti definitivno, ali kao što rekoh, za sada ovim puderom nisam zadovoljna i ovaj puder od mene nema zeleno svetlo, znači na žutom, na trepčućem žutom svetlu, tako ćemo otprilike reći. Nadam se da vam se ovaj video dopao, iako nije pozitivna, da kažem, nije pozitivan prvi utisak, ali vidjet ćemo kako će se sve to promeniti, naravno. Pišite mi dole vaše komentare, pišite mi vaše utiske, šta vi mislite, kako se vama čini. Vidimo se u nekom od sljedećih videa, čuvajte se, hidrirajte se i čuvajte se sunca pre svega ovih dana. Znam da sam ja u džemperu, ali kod mene je hladno. Ćao!